Karamela pohvale. Starče, čulo sam u sebi nešto pohvalno i šta se onda desilo? Bre dete, pa jel imaš šuplju glavu? Šta treba nas da interesuje? Kako nas vide ljudi ili kako nas vidi Hristos? Hoće li drugi biti za nas pokretačka sila ili će to biti Hristos? Ti si ozbiljna, nemoj da postaješ lakomislena. Meni često čak i ozbiljni ljudi upućuju neke pohvalne reči, a meni dođe do toga povratim. Smejem se u sebi i bacam to daleko od sebe. I ti nešto tako odmah da odbaciš od sebe. Puste su to stvari. Šta dobijamo time ako nas drugi hvale? Da bi nam danas sutra đavolak odao priznanje? Onaj ko se raduje kada ga hvale ljudi biva ismejan od demona. Pohvale, bilo da su svetske, bilo duhovne, bilo da se odnose na telo ili na dušu, uvek nanose štetu kada je čovjek bolešljiv, to jest kada ima gordosti ili ima sklonost ka njoj. Zbog toga treba da pazimo da ne pohvaljamo nekoga olako, jer ako je kojim slučajem duhovno bolešljiv, pretrpeće takvu štetu da može i sasvim da nastrada. Pohvale su kao narkotici. Neko, na primer, ko tek počinje da drži propovedi, može prvi put da pita da li je njegova propoved bila kako treba, za slučaj da treba na nešto da obrati pažnju, kako ne bi naštetio svojim slušaocima. A neko drugi da bi ga ohrabrio kaže mu: dobro si govorio, samo na to i to valjalo bi malo da pripaziš. I posle ako onaj pomalo sklon gordosti, može da dođe do toga da se raspituje da li je njegova propoved bila dobra samo iz jednog jedinog razloga, da bi čuo kako je bila uspešna i da zbog toga osjeti zadovoljstvo. I ako mu kažu bila je odlična, on se raduje, a govore lepo o meni, pomišlja i nadima se. A ako mu kažu nije bila baš nešto, sekira se. Vidite kako ga jednom karamelom pohvale obmanjuje đavolak. U početku on pita imajući dobru pomisao da bi se ispravio, a posle pita da bi čuo pohvale i da bi se tome radovao. Ako se radujete i osjećate zadovoljstvo kada vas pohvaljuju, a sekirate se i obesite nos kada vam stave neku primedbu, ili vam kažu da neki posao ne obavljate kako treba, znajte da je to jedno svetsko stanje. I ova zabrinutost je svetska, i ona radost je svetska. Čovjek koji posjeduje duhovno zdravlje, ako mu kažeš ovo nisi dobro uradio, raduje se, jer mu pomažeš da uvidi svoju grešku. On veruje da to stvarno nije valjano uradio jer ga Bog prosvetljuje i sljedeći put uradit će tu istu stvar veoma dobro. Ali i onda će to pripisivati Bogu: šta bih ja mogao sam da uradim? Govori: da mi nije Bog pomogao, napravio bih samo neku glupost. Dakle, sve postavlja na svoje pravo mesto. Kako možemo, starče, da osjećamo jedno isto i kada nas pohvaljuju i kada nas stavljaju primedbe? Ako omrznete svetsko dokazivanje, tada ćete i pohvalu i primedbu primati sa istim raspoloženjem.